završetak autobuske stanice. Da vam kažem, lepu vest da smo od Republičke direkcije za imovinu dobili zemljište i sada su ti planovi oko izgradnje autobuske stanice sasvim realni. Dakle, mi smo uradili plan detaljne regulacije, krenuli smo u izradu projektne dokumentacije i već konkurisali u jednom fondu za jednu prvu tranšu sredstava, da tako kažem, ali ozbiljno ćemo pričati sa državom da sledeće godine ili u naredne dve zaista Pirot dobije autobusku stanicu. Očekuje nas posle toga i rekonstrukcija zelene pijace, dakle imamo dosta planova za budućnost grada.